Treba da postavite oliko trepova. Evo ga, evo koliko trepova. Gle, pa gle kuća koliko, brate. Ali vrelo, au, brate. Mi je to vrelo za leđa. Gdje znam ovo da imam se prebudu? Snimaš? Ja ne znam da snimaš, čekaj. Nemoj mi se prevrnuti tu. Pozdrav. Pozdrav! Iz Bosne! Jes ovaj Petrovaradin, ali nema veze. Brate, koja bleja, brate? Pozdrav za braću Bosanci. Pozdrav za To mi sve. odbi poziv, jebem li te u glavu. Za sve drugove, drugarice i... Koje ne poznajemo i koje poznajemo. Vidite, mi se blejimo u Novom Sadu. Na vrh, dole da malo nije poginuo. Svoje Petrovanjske tvrđave. Ja sam mogu da pokinem sad. Morate malo gasnije da pričam. Brate, ništa se neće čuti, zato što ovaj telefon ne pata ništa. Dobar dan. Dobar dan. Izvini. Brate, ja sam ovo video. Sanjao sam se, deja vu. Ne sanjam ja to. Ja ne sanjam deja vu. Kako si lud, da li ti sanjaš deja vu? Da. Ja to ne sanjam. Ne možeš to sanjaš, brate. Ne sanjam, brate. Veruj mi, to ti je... Ne, nego samo sanjaš i onda vidiš to uživo. Da. Zato što ti ne možeš, to su sni koji ti ne vidiš. Ne, nego to, ne, brate, nego to se desi uživo, brate, i onda se to ponovi. A ti nisi bio ovdje matori, brate. Pa znam da nisam bio, brate, ali sigurno smo ovako nešto slično, brate. Ne, brate, ovo je bio taj deja vu što sanjaš. Gle, brate, ovaj... Josip Broz, a ne, Josip. Ne, brate, mislim i onaj deja vu što si već nešto uradio, brate, i opet se to ponavlja. A duše, Josipe, volim te, Teodora. Duše. Tu mamu vam jebala vas ljubav da vas jebala, bre. Tu govna je. Izvinite, gospođo. Kakva, bre, ljubav. Pozdrav. Pozdrav za sve lepe Novosađanke. Da, jebote. Ko ima neka tu i tu, tako tu, nek se javi slobodno. Dok smo u Novom Sadu. Da, ali kako će oni da vide ovaj klip? Što se smiješ, majmune? Pa postavit ćemo na YouTube. A mi nećemo biti u Novom Sadu. Pa znam. Reci, brate. Sam ja u stvari... Koliko sam meni digao kure. Mogu svi. Jebem ti mamu. Da, brate, nadam se da ne želiš da ustaneš sad. Ajde da ga vidim. Spržit ćeš se telefon, brate. Nam u stvari lepo, brate. Čuješ? Čuj, tebi se telefon puni. Vidiš te crvene crtice. Znam, to ne. Lina Leum. Lina Leum. Evo te kurno malo te na trafici, jebote. Ovo je djevka se smeje, boli te. Čak što si ti smejao? Što si ti rekao da je trafika, a ne bit će prazna. Jer se kada se smeje, trafika je prazna. Bolis, ne znam, nešto bi bilo smešno. A ja dođem, brate, gledam one porno časopis, snimam i vičem unutra gledam me, brate, jedan dobar dan. Ej, gdje si, bre? Pa zvao sam te, strajiš. Evo u Novom Sadu, matori, bre. Labu to leto nazad. Ja mu se zjebao. Šta? Ne, matori, nismo ni otišli na Suboticu, mi smo u Novom Sadu, evo nas na Petrovaradinu, blejimo. Pa smor, brate, nemamo šta radimo u Suboticu. Ovdje zanimljivije. Ovdje baš imamo šta da radimo. Najprej pomisliš, Ćale, da smo se dogovorili da smo u Novom Sadu. A nije Ćale, ovo je Miloš. Ozbiljno? Ja mislim da ti Ćale. Ma te... Da li Miloša? Evo ti ga Đole. Gde si Miloše? O, gde si, brate? Sve te jebalo. Brate, znaš ti da ćeš ti biti na YouTube-u, brate? Da, brate, upravo pričam s tobom. Upravo, brate, pričam s tobom, brate, i ovdje, znaš, live, brate, ono. Čekaj, da. Kreni, idi na moje. Ajde. Loš mi!
Pričaj, brate, sad si s nama ovdje, brate, evo telefon je pored nas tu na klupi. Pričaj s nama slobodno. Pa šta god, samo pričaj, brate. Nešto, bilo šta. Pa nemam pojma, slušaj, meni se žuri sad, treba da odem do radnje, pa... Pa pričaj ti s nama, šta mi imamo s tim što ti do radnje, brate. Dakle, tebi pare za kredit. Šta kažeš? Ništa. Kažem, upakao sunce, evo. Šta ješ da kupiš, Ma ono, kao i svako jutro, znaš. Pa šta? Cigare, hleb. Ma kakve cigarete, hleb, mleko, jogurt, da imam šta imam, možda kantica cipripija i tako to. Opa, ajmo, da ti Pepsi, brate. Ja ga nisam čuo ništa. Ne veze, uglavnom kupi jednu paštetu i Pavla. Da, brate, treba nama, gladni smo ovdje, umirimo, brate. Ne voliš jednu. Da, evo, šaljem vam avionom. Amatori, ne moraš avionom voziti tu, brate. Ili raketom, dobro, kako god, vam treba kredit ili nešto. O ne treba nam, brate. Brate, Amatori, nismo mi na kraj svijeta, brate. Čekaj, ne treba. Ajde nam pošalji jedan avion, brate. Može raketa. A? Raketa. Može raketa, imam jednu baš ovdje. Tomahawk. Čekaj, jel za 3 osobe? Da. Jel za 3 osobe? Daleko dometna, ona. Nemoj tu, brate. Jel Yamahina? Brate, ima neka povratna što se vraća kad je lansiraš. To što možda upravljaš, brate. Malo je teže zaustaviti, jel? Ajmo, idemo. Brate, tamo su neke ribe, idemo, brate. Čekaj, idemo, radim gore. Gdje mi je nanac? Daj moj telefon. Brate, jel si tu? Tu je kurac. Idemo, brate. Brate, moram opet prekinem, brate, usio se telefon.